Na samom početku emisije moj dragi kolega Bora Santana je rekao, tačnije je predložio vama da ako pogodite barem dva gosta koje će biti u današnjoj emisiji, će dobiti patike. E pa sada niko nije pogodio dva gosta od jedan put. Nagađali ste i do nekada ste pogodili ili jedno ili ne znam, jednog ili drugog ili trećeg, ali niko nije uspio da pogodi sve. Minimum dva. Na moje veliko zadovoljstvo je danas sa nama neko ko ja mislim da je potreban svakome. Barem jedan put nedeljno ili barem jedan put u 10 dana. Jer kad ja njega vidim, pošto je on moj lični maser, meni se dan prolepša pa jedan barem 10 puta. S nama ovog jutra Nemanja i Sofija, majstori za leđa. Dobro jutro, bolje nas našli. Dobro jutro. Majstori za leđa. Majstori za leđa. Tebe nisam upoznao, Nemanju zna, kad god sam dolazio, ja sam to išao na masažu, isto na preporuku. Prošle sezone je trebao da dođe isto da gostuje kod nas, nešto ne znam što je mogu da objasni dete. Jeste, jeste, mislim da je bilo tako neko veselje u pitanju. I onda nije mogao da dođe i eto, ne znam, pri kraj sezone je nešto bilo, eto, počela druga sezona, eto, malo smo se bili tu i razvorili, nisam nedugo išao na masaže, ali moram kažem da... Ti si iznenadio i ti isto, ne samo Sanja. Da, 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 ja sam se iznenadio zato što ovo što on radi, to ja nisam vidio takvu tehniku, to nije klasična masaža. Ti ćeš malo, eto i kolegi... Reći nešto više, mene interese, pošto ja ni ne znam. Jer ja ne znam, to stručno kao vas dvoje to da objasni me. Sad ćemo lepo objasniti u suštini, pre svega, baš mi je drago što sam došao da objasnim ljudima koji inače nisu uopšte upoznati, da kažem, u tom pravcu koji inače mi radimo. Prvo radimo kocke masaže za zdravlje. Znači, ne radimo klasične masaže u cilju puštanja, nego radimo masaže za zdravlje. To znači da ne radimo šamanske masaže, nego radimo kombinovane masaže. Ja smo iskreno, kažem, iz iskustva primetili da ljudima u današnje vreme nije potrebno samo jedan stil masaža, nego više stilova koji mora da se skombinuje i da se napravi određena masaža. Mislim, nažalost, posledicu vremena jako puno ljudi ima problema, da kažemo, na sale izima vratom. Sve više i više, mislim, svesni se toga takođe. Tako da mi baš radimo te popravke, ovaj servis koji je neophodan ljudima, znači povremeno da se radi, znači normalno je što ljudi čekaju da imaju neki problem pa se tek onda jave za tretmane, u suštini jako je bitno da se radi inače i preventivno, servis. Koliko puta po mesečno treba da se odradi neka masaža? To je generalno neka individualna stvar, u suštini zavisi od posla ko se kojim bavi, da puno sedi, da li je fizička aktivna ili ne, ajde da kažem neki minimum da bude jedan put mesečno. Znači jedan put mesečno je minimum koji bi trebao svako od nas da radi. Naravno, sada ako je posao stresan, ako se puno sedi, loši položaj i tako dalje, bez problema može se raditi jedan put nedeljno. To bi bilo onako idealno ko može sebi da omogući. Mi uglavnom gledamo da to bude do 10 dana. 7 do 10 dana. A koje se masaže najviše traži? Te kombinovane. Zato što njih radimo nekako po tom osjećaju gde ko već sama osoba ima neki problem, već vidimo i kada legne na sto i kada krenemo da radimo tu neku akupresuru našu. Tako da su kombinovane masaže se baš i ove masaže za zdravlje pokazale kao kod nas nekako najbolje. Da, definitivno bih se bacio na tu generalnu temu, jeste da u današnje vreme ljudi ne znaju šta su masaže. Ljudi dolaze kod nas i kažu, ej, ja hoću relaks masažu. Inače, mislim, ja sam to primetio još odavno kad sam počeo da radim, da ljudi ne znaju šta je relaks masaža i onda kao, ja hoću relaks masažu i odredimo mi je relaks masažu, pa ništa mi je bolja leđima. I onda smo, na primjer, totalno od početka sam ja pristupio poslu na taj način da prenesem svojima popričam, aha, šta će ti bi relaks masaža, zašto misle ti to treba? Pa znaš, bole me leđa. Ok, relaks masaža je blaga površinska masaža u kojoj se radi u cilju puštanja, ajmo da odredimo nešto malo drugačije, intenzivnije, može, može. Na taj način, tako kako se pristupamo ljudima, gde definitivno treba nešto malo intenzivnije. Da, neko ljudi smatraju da je masaža kao sad luksuz. Ja mislim da je masaža potreba. Potreba kao što unosimo vodu, hranu u organizam, tako je potrebno, ili bar to što ti kažeš, jedan put mesečno da se odradi neka masaža zbog njihovog zdravlja, jer opet ponavljam što si rekao, oni dolaze kad je kasno. I onda je potrebno mnogo više i oporavka, i da taj tehnik je oporavak i da se odrade više masaža. Jedno bolje, kako oni kažu, bolje sprečiti nego lečiti. Tako je. Bolje sprečiti nego lečiti, definitivno. Da, koji deo kičme je najviše oštećen u današnjem vremenu? Definitivno najviše stradaju vrati ramena. Vrati ramena. Zato što je to generalno regija koja... Vrati ramena najviše stradaju, zato što je to inače regija koja inače ljudima je, da kažem, najopterećenija i tačni epicenter nekog tog stresa koji se nakuplja.
jer stres izaziva te mikroglavobolje koje izazivaju grčenje mišića vrata i ramena. Iz tog razloga su vrata i ramena, da kažem, regije koje su najpogođenije, da kažem, ono, prvenstveno tom tenzijom. Izvini, ja, kako si izgovorio, regije vrata i ramena, Ja sam kod Nemanje bio nekoliko puta i dosta mi je pomoglo, moram da kažem. Sofija? Tako je, da. Ja tebe nijednom nisam, mislim, možda sam ti vidio. Nisam vidio Sofiju, zato što je Sofija, evo, poslije nekoliko mjeseci sa mnom, tako da je nova. Malo prije nove godine, tako je. Raditi isto stil. Tako je, da. Društvo. Imaš nekoliko zaposlenih. Da, da, da. Izvini što se prekidam. Naš kolega je na ulici i čeka nas da se uključi. Filip će live, naravno, kao i svake srede, da nam se javi, da nas ne bi čekao. Nastavit će mi, naravno, priču. Možemo im postaviti neka pitanja. Fićko, da li se čujemo? Kakav si mi cvetak za novetak? Kakav relaks? Dobro jutro, kolege, dobro jutro svim gostima u studiju. Nema ništa lepše nego kad započneš dan tako što se iznapušavaš s Ninom Komunjarom prije uključenja. Nema ništa lepše nego kad te Fela traži po celoj zgradi Pinka, a ti si samo ispred ulaza. Ali na sve se to zaboravi, zato što je proleće! Deca cveća! Ti si se obukao u skladu sa tim, mislim, slažeš se, isto ste tu. Kako si dan i noć, šta je ovo? Kao cvijeće. Normalno, ček da bacim fanovima u publici ovo. Bravo, dečko. A, kako sam se organizovao za ovo uključenje, jel moguće ovo? Samo ću vam reći, dok ste vi mene gledali, neko gleda i mene, ali iza kamere i umiri od smeha, ali nema veze, sve to deo posla. Prema što počnem, naravno, moram neki glupi vid. Savine, se slažeš? Naravno, uvek. Dobrodošao. Ček samo u belu radu da iznapušam. Još jedno me sopleti. Sjedi baba u tramvaju, preko puta nje. Klina seki, žvače žvaku ovako. Sva viš babu, posle 5-6 sekundi kaže: džaba, sine, pričaš, ništa te ne čujem. E, tako. Da. E. Vi si baba, džaba, evo sad će proleće, džaba pričaš. Evo vidiš, gdje je tu ravnopravnost polova? Znači ima vi si baba, gdje je vi si deda? Neće biti cvet po dedi, nego po babi, zato što je deda za babu brao. Nema da može. Na današnji dan je umro Gete, a rodio se Brega. Tako da, eto, nešto zanimljivost. Inače je danas svjetski dan vode. Sad, koje vode? Pijeće, stajeće, ove u kolenu, nemam pojma. Neko kaže za ženske suze da su samo voda, na primjer Bora Sinatra. Je li tako Sinatra? Tako je. Je tu Sinatra? Da, u ženskoj suzi muškarac vidi samo vodu. Ti koji to misle, nekim se vrati svaka suza koja je prolivena. To ti je izreka stari, o ljubavi, kako se kaže. Ma nemoj. Iskusnih i starih ljudi. Naših predaka. Tako je. Svakom kome ste nadjeli bol, da te neko zaplače, nekom se... Fićko, započeo si jednu lavinu. Nastavi. Drage kolege, nisam teo da stvorim nemir među vama, tako da ću se prebaciti naše drage sugrađane. Imam jedno pitanje, onako interesantno, malo reč proleće. Da li to znači nešto proleće, onako kao proleće? Ili šta znači proleće? Pa proleće je prolepša. Da, ali je spring ili je proleće? Pa čekaj, proleće. Mislim, kako proleće kad su sva godišnja doba isto traju? Proleće, preleće. Baš to mi je proletela ova zima. Pa eto, zašto zima nije proleće? Kad iz zima proleti. A leto leti, a ovo proleće. Vidiš ti? Pa laste se vraćaju. Proleće, a zašto onda jesen piri? To je nešto interno. Fićko, ne čujemo te, brate moj. Kako me ne čujete? Sad te čujemo. A ne, žvakao si, izvini. Ima žvaku. Sad ću da probam da pitam naše sugrađane. To isto pitanje, da li će mi uzvratiti nekim pametnim odgovorom ili će mi uzvratiti pesnicom, vidjet ćemo upravo sada. Samo molim vas, ako kamera možda ide levo desno, to je zato što je se Fela isplivao kafom, ali on je toliko umetnički slobodan.
da je on od te fleke bukvalno napravio deo slike na njegovoj majici. Ne možete da verujete. Kao da se planina topi. Kao da je čokolodna planina. A ispred je, kako se zove, more. E. E. Dobran. Ćao, brate. Ćao. Srećno proleće. Srećno proleće. Slušaj, morate pitam nešto. Reč proleće. Molim, da imam boletno dete. Joj, izvini, ljubite, brat. Ljubite, brat. Uživaj. Evo je gospodin ovde, možda je zainteresovana. Dobran. Dobran. Može jedno pitanje? Reč. Proleće. Da li proleće u stvari znači da nešto proleće? Proleće, proleće. A? Proleće, zima. Pa kako se proleće, samo proleće, proleće. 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 Svašta smo nešto saznali. Ovaj gospođe starije, možda oni znaju. Dobar dan. Da li mogu da vas pitam nešto? Dobar dan. Ja žurim mnogo. Evo, ja ću samo da požurim. A šta ste rekli? Zašto se proleće zove proleće? Kaj, zato što proleće ili... Pa da, zato što se sve rađa, priroda se budi. A kako onda proleće? Pa, meni stvarno... Sve proleće, samo proleće, proleće. I meni proleće, ali je proleće. Budi se, priroda, život, idemo dalje. Rađa se život. Rađa se život. Sve pupi, sve se rađa. Hvala vam, gospođu, sve uživajte. Pupi, sve napreduje. Sve napreduje osim mene, hvala vam. Zdravlja i bit će sve u redu, i para, i ljubavi. E, dobro, to je to, to je to. 3 u 1, svaka hvala, ta ženi, kako divnu energiju ima. Živjeli. Do reče! Idi bre, Filipu, plaću bre, idem bre, sad sam došao bre. Proba, si dobar? Evo, vi. Odlično, super. Imam jedno pitanje za vas. Reci. Prolećno pitanje. Znači se proleće zove proleće, je li ono proleće ili... Proleće, čov, ti vidiš kako lep dan. Sve je procvetalo, prelepo. Pa kako sam... Ko? Da. Ne snimam, ovo je igračka. Ovo je igračka, ovo je dezajne. Šta su ovo, vunjeni ulošci? Jeste, očinjeni. Ulošci? Ajde, jeste. Ovo je... Slavine, ti treba vuneni uložak, brate. Naravno, uzmi dva! A ti su bili, ti nije. Jesam, hoću da mi odgovorite ovaj, na pitanje ovo za proleće. Neće, pričaj, gospođe, nema, igračka ti nije... Nije, u stvari, stvarno ti igračka, nije laž. 50 dinara bakšiš? Pa to je zbog mene, ja sam srećan. Hoće mi odgovoriti na pitanje, zašto nećete? Recite što smo... Zašto proleće, je li proleće, proleće ili... Proleće. Kako sve proleće, samo proleće, proleće? Ne znam, ne znam, stvarno. E, pa dobro, hvala. Ćao! Gdje ćeš mi? Figa, halo, nemoj se popadaš, ljudi! Gdje si gre? Gdje ćeš, Beti, gdje ćeš? Ćao! Može pitanje? Hvala. Ne može pitanje. Voliš tu stanicu. Poštovanje. Mogu da vas pita nešto? Dobro. Hvala. Može pitanje jedno? Dečko! Dobro. Kako? Lepo pitanje. Pitanje sledeće. Kaži mi. Zašto se proleće zove proleće? Zato što proleti kao proleće ili pored nas ili kako? Pa Boga mi baš proleti brzo nešto, ali došlo nam je brzo. Pa kako samo proleće, proleće, a ostalo ništa ne proleće? Ma ne proleće, ipak je najlepše proleće. Ja, proleće najlepše je po vama. Najlepše. Šta vas ostotira onako, šta vam veže, koju spomenu vezu za proleće? Sve, na lep život, sve se budi, buja, narod je veseo, sretan. Da li ste vi onda za to da nova godina u stvari počinje od proleća, ne od da, zime? Da, jeste. Slažem ja nisam za zimu, ne volim je. Pitaćemo peticiju onda. Mnogo mi je lepa bila ova zima. Kratka,
Ali jasna? Jasna i nije bila hladna. E, hvala vam. Užijete, gospođo, ovom telefonu. Idemo zubara, izvinite, malo sam... Ništa, samo vi napred. Krpa baba. Ja sam sa lobotomije, pravo. Sretno. E, hvala. Imate najlepši šarijek, svaka čas. Ko? Vi. Mi ovoga, kako se zvaše? Boru Sinatru. Ma Sinatru, nego ovog bre, Bradonju tvoj. Savina. Savina. E, Savina, sretno, evo, gospođa. Zapratite ga na Instagramu. Puno ga pozdravlja. Hoćemo, hvala. Imate najlepšu šaru. Šaru? Svaka čas. Koju, ovu ručnu ili ovu? Komplet. Pa to zbog proleća. Da, zbog proleća. Jeste čuli pitanje? Koje pitanje? Zašto se proleće zove proleće? Je li ono proleće ili kako? Proleće je uvek. Nema više zime. A je li ono proleće? Proleće, da, proleće. Brzo proleće. Znači samo proleće, proleće? Da. Lijepo, dobro. Ja pokušam da dobijem odgovore, nikako nešto da dobijem neki konkretan. Ali šara... Svaka čast. Jel valja? Valja. Evo, reci moj Kevi, ona me stalno smara, se previše tetovirao. Reci joj sad, gospođa Lana, vaš sin se nije previše tetovirao. Gospođa Lana, vaš se sin nije previše tetovirao. Dobre, gospodine, hvala vam puno. Užujete ovom prelepom polećnom danu. Fela, andiamo! Andiamo! Šaj, nećemo, trčimo ovdje zbog Fele. Kolege! Fičko, hvala na uključenju. Hvala, eto, saznali smo nešto novo. A budi dobar, mi ćemo se naravno vidjeti opet kroz neko vreme. Javi se. Da li proleće, proleće ili proleće, ne proleće ili sve proleće, osim proleća, odgovor nismo dobili. Tako da, šta da kažem? Doviđenja. Ćao, dečko, ćao, vidimo se. Eto, to je bio Fičko na ulici, uvijek ima tako neka interesantna pitanja. Nama bude interesantno da ga gledamo, a i odgovore koje čujemo uglavnom su... simpatični. Eto, za vas pitanje, da li se kod vas sve budi u proleće? I zašto proleće? I zašto proleće? Sofija. Ipak sam i asistent desla ruha. Šao na stranu, evo, da li da, se kod vas... Da, budi se stvarno i drugačije raspoloženje i ljudi sami kada dolazi kod nas i na tetmane, a inače kada prolazim ulicom, šetamo i... Vidimo to neko raspoloženje. Da li vidite kod klijenata kad dođu, da li vidite razliku odnosno na godišnja doba? To stvarno postoji. Da. Vidi se u toku dana u nedelji. Znači, znaš koliko su ljudi drugačiji vikendom i ranim danima. To je nešto kao da su rasterećeni ono potpuno, kao da nemaju ni jednu obavezu, kao da ne rade, ništa im teško ne pada. Ili se odnosi na telo, to me ne interesuje. Telo reaguje, jer u većem spazmu telo, ako smo, na primjer, po stresnom posla, ili ako smo u nekom godišnjem dobu koja ne prija, recimo zima, a nikome ne prija. Znate šta, definitivno ljudi nekako zimi možda imaju malo više tih problema što se tiče spazma. Pa zato što prvo su u kući konstantno, manje se šetaju, manje imaju aktivnosti zbog toga. Kad najviše kasne klijenti na masažu? Radnim danima. Između 3 i 6. A mislim, koje godišnje doba? A nema šta to, definitivno ono, zima. Zima je. Da. I kada je kiša. Zima, kada je kiša, da. A napravimo i ovo tolerancije, znaš, ono, kada ljudi tipa kasnije ili slično, nama to nije... S obzirom da ti uvijek kasniš. Nešto što ne mene, definitivno. Nema ništa protiv ljudi koji inače kasne, jednostavno... Nemoj da mi sebe sad opravdao. Društvo, ajmo pošto da vidimo prilike. Boro, ćeš ti? Može. Ajde. Evo, da vidimo malo. Boro čeka. Može. Mi se ne raspoložem zbog toga. Ajmo da vidimo zapravo kako to izgleda, da. Ja sam ovi... Već bio i već znam. Ali ja bih naradio da on tebe iskrcka. Znam što će onda vidjeti. On će sad doktorski. Znači, ne Nemanja. Nemanja dok radi, da nam Sofija objasni zbog čega je dobro to krckanje, opuštanje tih. Borislave, ti ja. Nemanja, znaš što je. Da legnem, kako beše? Može. To je njegova branša. E, izvolite. Manje ću. Ovako. E, šta? Moram da čekat. Sad ću, da, možeš nam ti zapravo, vas dvojica tu uživajte, odnosno, evo, Bora može da uživa, tako i ti uživaš u radu, ti nam reci. Prvo bih na početak nešto da kažem, prvo što je jako bitno, inače, kada svaki čovjek dođe i legne, znači, jako je bitno da se prvo napravi neka analiza, da li ovako, inače, stojeći u nekim određenim položajima, zavisi opet ono od regije koje inače boli, ali u suštini, kad je čovjek iskusan, mislim, opet, smatram da može da proceni stanje tela i dok čovjek bukvalno legne. Jer čim se pređe rukama, ako preko tela, tačno se, na primjer, osjeti. Iskreno, barem ja mogu da osjetim gdje je onako problem čovjeku. Znači, kod Bore tačno mogu da procenim da mu je ova desna strana u spazmu, većim u odnosu na levu. Ovo je ceo srednji deo mu je baš napet, ekstremno. Može se reći da je Bora pod stresom. I vrat.
dugo nije išao, dugo nije bio na nijednom servisu. Nije bio na servisu. Nije bio na servisu. Pa i najviše je trenirao malo pre dok je bio trener. A previše je više nego što treba. Da, da, znaš šta, stres mi je bio, znaš zašto, moguće da je instant stres, zato što su malo primali treninga, Bora to baš nešto nije volao. Nije. Da, da. Žbora nam je, Boga mi, dobro za ribu ovdje u emisiji. Znači, kod njega je baš proleće. Dobro se borimo češće ovdje, jel? E, kada budeš krcka, samo da stavimo bubicu tu na tom delu, da se čuje kako krcka. Da. To je sad meni, to je neki vid to je neka kiropraktika. Ne, ovo sad trenutno što radimo, to je nekako presura prosto da bismo opustili te mišiće koji su pod spazmom. Tako je. Jer neki put nećemo moći našim dlanovima da to uradimo i da dopremo, jer bude nekad baš jak spazam i napetost mišića. I evo, ovo sad što Nemanja radi, to je prosto jedan vid olakšavanja nama kako bismo mogli da uradimo maksimalno tretman i da dobijemo ono koji je naš cilj. I da vidjela sam kad na vašoj Instagram stranici majstor za leđa neki klip gdje govorite o tome zašto nam nečiji zagrljaj prija. Kad nas neko zagrli. E, to želim da mi objasnite. Kad neko je tako zagrli čvrsto i jako, Jora, kada još malo molim te da me iskrcka ili da me stisne ili mi to prija nekako za leđa. Da, prosto tada smo Nemanja i ja u tom klipu pokazali kako se grle, da kažemo tako smo mi nazvali, obični ljudi u svetu i kako to izgleda kada se neko nije dugo sa nekim videom. I i negdje smo pokazali našu profesiju, kako to izgleda kada se mi zaista vidimo. Prosto smo malo fleksibilni sa vremenom i termini su nam dosta popunjeni da ne stignemo svaki put da međusobno uradimo tretmane zajedno. I onda prosto kada se sretnemo u lokalu, to nam prija jer ujedno tako se iskrckamo i sama ta jačina nekako kao u tom datom trenutku, taj pritisak kad osjetiš, to je nekako kao bol, ali posle toga te popusti i to ti bude prijatna bol. Tako da... Šta kaže Borica? Kaže Borislav da ga... Možda sam ovdje dovoljno pustio u emisiji. Kaže da ga nije bolelo. A dobro, dobro, zanimljivo. Da li si pod stresom? Cijela ova desna strana viža ti ono. Šta gledaj to? Šta, prvenstveno ne treniraš. I dugo sediš. Ne treniraš kao drugo, kao drugo puno sediš i to je očigledno zbog nekog položaja. Jel može sad, pošto smo svi uglavnom cijel dan na ili laptopu ili telefonu, taj položaj? Koliko, na šta najviše utiče? Na ramena, na leđa, lopatice? Tako je, tako je. Uglavnom donja leđa. Da. Uglavnom donja leđa. Mada, Može biti, u suštini tačni cijela leđa. Cijela leđa, ali nekako se osjetiš kao da imaš tu taj teret kod ramena. Ali prosto to je veliki problem današnjice, pogotovo kada su u pitanju deca. To se dosta javlja u nekoj mlađoj, da kažem, populaciji. I u tom nekom dečjem uzrastu, da li je to školski uzrast, i to smo Nemanja i ja baš polemisali jednom i pravimo neki klip vezano na tu temu. Jer dosta ljudi su u tom nekom položaju, da li je to ovako kraj telefona, da li je to kompjuter, i zauzimaju te neke položaje koji trenutno ne prije telo. Ali ti to kasnije tek shvatiš, jer ti prvi u prvoj situaciji eliminišeš taj bol koji osjećaš i misliš kao jo, to nije ništa, prođe ovo ono. Međutim, kasnije se tek gomila taj problem i zakasniš. Da, imam pitanje, pošto ja imam ovdje ovaj pršljenčić koji je malo izašao, ali... Da prošeta. Da prošeta. Da li on može da se vrati? Kako se on vraća? Evo, to može Nemanja da objasni. U suštini... Da kažem, može, zavisi od stepena, ali tu mora da se radi korektivne vežbe. Znači, određene korektivne vežbice, mora da se napravi program i da se radi po tom programu. Mislim, zavisi opet ono stanje. Dosta ljudi generalno ima, javlja se tačka česte kod žena, ta, da kažem, grbica, koja definitivno može da se koriguje, ali korektivnim vežbicama i masažama koje mora da se rade, da kažem, u kontinuitetu. Ja zamišljam to kao u istoriji, nekada davno, one sprave što nas razlače ovako. Što je dva slona s druge strane. Da. Tako zamišljam to ispravljanje kičme, ali nadam se da nije tako, Nemanja. Nije. Kao nije. Kao skloni slonove, skloni slonove. Sofija, ajde pređemo. Pa nemamo sprave, sad ćemo pokazati naše metode. Hvate ga. Da. Sad ćemo da... Savine, hvati mu noge. Samo. Da. Što ste li kažeš, Sofija? Htela sam da kažem to što je sada Nemanja bio pomenuo što se tiče korektivnih vežbica.
da stvarno dosta znače. I mi smo počeli i time da se bavimo i da pravimo te neke programe. To je naravno za svaku osobu individualno. Znači, u zavisnosti od stanja vaših tela, kao i mišića ili gdje generalno imate problem, mi napravimo taj neki program i mislim da svako treba, da su dosta ljudi nisu angažovani prilikom nekih aktivnosti. A ovo smo nekako mi gledali da napravimo gdje ljudi znamo da dosta rade, da su nekim drugim obavezama, da mogu da se izvode prosto u kućnim uslovima i da je svega potrebno nekih 20 do 30 minuta da se odrade te neke vežbice i verujte mi, već posle nedelju dana se vidi taj neki efekat i osjeti se olakšanje. Tako da bi mogla da probaš. Mogla da probaš, mogla da probam. Ne znam da li ljudi koji se bave vašim poslom, da li oni imaju neku energiju u rukama? Ne mislim u snazi, nego nekako... Misliš ono bioenergija, ali tako? Da. Mogu ja da se ubacim na tu temu. Mislim da inače sve je u energiji. Mislim, znate šta emituje energiju? Ljubav. Ljubav emituje energiju. Kada čovjek radi ono što voli i sa željom da čovjeku pomogne, tu energiju emituje kroz svoje ruke i normalno da to drugačije deluje. Mislim, opet kad se vratimo u neku prošlost, ljudi su se ranije tako i lečili. Znači, imali su određeni ljudi koji su imali, kažemo, razvijeni tu energiju gdje vam stave tipa samo ruku na bolno mesto i drže. I oni svojim mislima, želim da ti bude bolje, želim da ti prođe, želim da ti razvijem ovo, želim da ti bude bolje. Ljudima bude bolje, tako da to je definitivno neka... Jel ti bolje? Moć je tajna. Da. Prizivaš. Tako da, definitivno da, jako je, da kažem, bitna ta neka energija i ljubav sa kojom inače čovek radi ne samo moj posao, nego nemamo svaki posao, to se ono da nema njima to sva da se uvijek i vidi i osjeti stvarno. Ne znam, da li ste vidjeli onaj klip kada je mogao da u dlanu ono da složi novčanicu? Ne. Da, to je zbog te energije zapravo. Mogu se skoncentrišati tako da usmjerim energiju na dlan, bukvalno papirnu novčanicu, kad stavim samo se presavije. Od toplote. Od toplote, da. Njemu su uvijek dlanovi topli. I on tako bio stavio, baš ima klip. Je li bilo od 500 dinara novčanica, ali tako? Od... ili 2000. Uuu, izi. Da, naučio sam da stavim novčanicu. Nisam naučio da umnožavam, ali to mi je sljedeći level. Kao krenuo sam sa 500, sad sam na 2000. Da, mene se zanima, vi šaljete, rekli smo, tu neku pozitivnu energiju, ali isto tako, kod vas ljudi dolaze, kada nemaju baš neku lepu energiju, da li vi upijate tu njihovu energiju? Kako se vi osjećate posle radnog dana? Ne, mi prosto na njih delujemo i onda oni izađu srećni i zadovoljni. Znaš šta, to mislim da inače od starta kako ti čoveka aktiviraš. U suštini, stvarno, ljudi kad dođu sa problemom, nije im ni do čega. Tako da, što kaže Sofija, od nas generalno zavisi kako ćemo da utičemo na te ljude. I to je to. Ali da li vi upijate njihovu negativnu energiju? To je, na primjer, opet individualna stvar. Stvarno, ja sam na primjer se susretu i razmenjivo iskustvo sa mojim kolegama, gdje su stvarno imaju loše iskustva da tipa posle određenih klijenta čak i povraćaju. Ne budu im dobro, bledi su itd. Ja iskreno nemam tih problema, zato što generalno imam dosta jaku energiju da svakog, da kažem, iskontrolišem i da ovladam to njegovom energijom, da želim da mu bude bolje i tako da pomogam tačnije. Tako da nikada sad nisam imao tih, da kažem, problema, niti se zamaram dok radim. Znači, ja ima dana stvarno odranim veći broj klijenta, stvarno, do kraja dana ništa, stvarno, što nisam niti umoran, niti iscrpljen ili slično. Zato što imam, da kažem, s druge strane i taj neki kontra moment punjenja moje energije, ja radim ono što volim i što me zadovoljava i onda nekako obnavljam konstantno tu energiju na taj način. To se slažem, to potpuno ste pravo, vas dvoje ste mi baš pozitivni, tako da i verujem u to što pričate. Dok sam radio, mislim, ajde sad se bavim plesom, ali ranije kad je bila puna sala i kad radim nešto što volim, ljudi mi kažu pa kako četiri si do 11 u sali, ja hoću da ostanem do 11.20 da nekom objasnim, neko izađi iz sale, 11 sati je. Tako da razumem vas tu potpunosti, da se napunimo prosto tom nekom energijom, zato što volimo to što radimo. I zadovoljstvo ti je prosto tako ne. Kad smo kod energije, da li Bora, da li je žive Bora i Borislav? Bora se nečuje. Bora, ovdje me zanimao. Rekao je kad sam ga već uhvatio. Neka. Tamo da može Bora sljedeće nedjelje na vežba. A kaže Bora, sve ga nešto boli, a eto nije izmišljao. Evo ti kažu kako se stavio. Sve sam ti Bokica omogućila. Evo, šta ti je Sanja sredila? Da imaš rehab ovdje. Ona je glasno zove za njih. Da. Bio sam, krenuo sam neku, odnosno prijateljica moja je stvarno super stručnjak. Imam milion nekih silnih povreda ovamo namo. Kad mi je slikala leđa, rekla mi, ovo ti je azbuka ispisana, kaže, ko neku glinu da je uzimo i baca onako na tvoje ono Alpi. Katastrofa. Gde si nekada vidite i kaže, ovdje treba
dosta treba rada. Da, da, da. Desi se. Da. Da. Vrlo često. Vrlo često, stvarno. Ja ne znam da li možda imamo 5% klijenata koji dolaze, a da im stvarno ono kao treba nešto kao opuštencije, da hoće sebi da to priušte, ja to čisto, što je rekla bila Sanja, kao neki luksuz. Uglavnom sada ljudi dolaze to i prvenstveno gledaju na to kao neku potrebu. Tako da to onda bude dosta onako posla. I ali dobro, izguramo. Ne osjetimo naše klijente. Bude nam lep dan. Koliko dnevno možete da primite ljudi? Mislim, kao jedna... Misliš kao... A, kao koliko terapeut ja može da odredi dnevno masaža? Da, da, da. Pa znaš šta, iskreno preporučivo je da bude 5. Ali mi radimo maksimalno. Više. Pa mi ne radimo realno. U suštini to je neki limit, ono da radi po osobi. Po osobi da, terapeut, po osobi. Koliko sme da odredi dnevno, to je 5. Mislim, mogu volio bi da to čisto da spomenem kao informativno, da ovaj posao uopšte nije naivan, uopšte nije lak i da u ovom poslu prvenstveno najviše što strada to je srce terapeuta. Mislim, ne znam da ljudi inače znaju, ali kao zna se da terapeuti, tj. Maser, imaju kraći životni vek zbog toga. Zato što inače prilikom masaža cijelo naše tijelo je opterećeno. I onda automatski srce je mnogo teže da ispumpa krvu tako napet mišić, povećava se krvni pritisak i onda se opterećuje srce i strada više. Zato nije ni preporučivo da se radi čak i ceo život i da se prave pauze i da se odmara i tako dalje i tako dalje. Znači kao nekom ozbiljnom treningu da ste recimo svakodnevnom, trenažnom procesu. Pa da, pa da. Pa mislim vidiš i sam tipa ja dok radim sad kad pritisnem buru ovdje, ja sam znači cijelo svoje telo aktivirao da ono izvršim taj pritisak i onda ti kada što se kod nam više sati nije dobro ošto. E, tu su, je li potrebno, vi kažeš ne stignete da se vidite ovamo namo pa i taj zagrlje prija, je li potrebno vama nekad svemena na vreme da vas da, neko izmaja? Pa imamo sreće pa i ono se trudimo međusobno da se popravljamo. Ako je neka pauza uvijek ostavimo neki luft ukoliko neko kasnije nismo nečeg pa pravimo neke termine na sat vremena. I onda bude u fazonu, ej, ova tačka, ajde da me stisneš sada dok imamo vremena i ovo. Tako da gledamo da izlazimo jednim drugim u susret, stvarno. Da, nekada i tih 5 minuta, 10, znači mnogo, znači, stvarno, znaš. Ma samo jedan stisak, da se neko nekako prođe, prijeti. Nema, kada se pogleda samo prava tačka koja te boli, ono, potrebno je 3 minuta da ti se ono cela ta regija relaksira, samo da se pogodi epicentar te tačke. Sada ne interesuje, da vidim sa režijom, ne znam koliko ćeš još, Boru, da li mi dolazimo na red ili ćemo to da odložimo za drugi put, ili ćemo mi doći kod vas, svakako ćemo doći. Nismo rešili o tome. Da, svakako ćemo doći. A Bora vidi, Bora kao ne, kao samo ja. Bora se zaletio za 100 minuta. Ne, tebi možemo ovdje istiti u sljedeći položaju. Mislim, nadam se da će imati priliku da dođem i do vas, da je tamo ni ja da vidim. Hoću malo vratiti. Kako to izgleda, tako da je režija da zna. Ne možemo samo svi u glas da pričamo, zato što se nečemo ovo izlazu. Sada te briga. Borislave, čuti i uživaj, što bi rekli. Bora se raspušio. Idemo na kratke reklame, vraćamo se u studiju, naravno sve uredno. Čekaj što se reklama. Pusti. Ma ne, a? Pa bolje da se to vidi. Mi još ne pokažemo, a? Pa da. Može, ajde. Da neće to da vide. Može, ajde. Što da ne? Hvala, brate. Stavine. Dobro. Ono će ustane odavde kako ja vidim. A, dobro si za ribu, brate. Cepaj, Borislave. Dobro si za ribu, brate. Cepaj, Borislave. Sad samo šta, samo da mi vrat. A? Ma da. A treba ovako da se dignemo ili da? Pa može tako ležeće, ne moraš da ustaješ. Bio sam... Nemanja, daj meni jednu, molim te. Uzao sam da vežbam. Operio sam rame ovamo, onamo, imam neke silne povrede od futbala i tako. Sad sam kljakav. Uzao sam da vežbam, međutim, moje vežbanje... možda nije najpravilnije bilo u tom trenutku. Došao sam kao XY osa i onako iskrivljen do nje. Ona kaže, Bože me, sad čovjek gleda našta liče. Ne moram ni slika leđa. To ovako. Ne, ali zaista znači kad vežbaš, verujem. Si zavrano, mi kad čak snimamo neko stezanje i Nemanja i ja gledamo šta možemo sada za Instagram i tako to ne znam koliko si jačan da ga pratiš, uglavnom smo nas dvoje na tim klipovima i ja njega snijam i sve to. I nama dolaze te neke ideje. Prosto i mi dok gledamo šta i kako, verujem da ti prija mi koliko puta i ponovimo tu vežbu, da li to za istezanje, da li je ono kad je bilo isto kao za rasta, da ti radi cijelo telo. Baš ti prija da ponoviš ono 10 puta, iako je to za taj današnji dan, pa nećeš nadati 7 dana. Imam, brate, aj pustiti polo, možemo kasnije to kod nama. Ali moraš da uđeš, znaš, u taj što si, moraš da imaš tu neku naviku. Ljudi nemaju naviku i ljudi su nekako u fazonu da sad svi rade, to su te neke obaveze. Da brinu o sebi maksimalno jer im je sve drugo bitnije, u smislu moram trčim da stignem da jurim da zaradim.
A treba da izdvoje pola sata, sat vremena. Da, trčiš dok si dotrčao na kraj, znaš. Molim? Iz Italije, tako je. Trčiš, trčiš i dok si dotrčao. Pa ja mislim što mi ja pomoću svi iz Italije, brate. Samo što oni dole... Na kraju sve te pare koje si zaradio, kasnije daješ, ne znam, eto, u zdravlje. Da li je u ove svrhe, da li u nekoj fazu. Ima sam fazu tipa u mesec dana. Jeste, slažem se. Bio nam je vaš trener desetak puta, jedan put, kad sam čistio onako organizam. Ali ovaj... Mislim da je svako... Da, ja sam tako radio kad sam inače išao prvi mjesec. Čak, ja sam ono čistio jetru, čak i da ta masaža ne radi ništa, ali sad je tipa na fizičkom nivou, ali radi. Za psihičko stanje, ono... Ne, ne, znaš ti, znaš ti kako to... Koliko još, koliko imamo? Masaža, kažu da li je bolje da se masiramo fizički ili psihički. Mi se psihički ne masiramo, ovdje uživamo, ali se masiramo fizički. Bora je u nekom stanju, ne znam kom, kaže svega, da, trans ga je preko svega. Vrat da pukne. E, vrat da pukne, to hoćemo isto da vidimo. Pričali smo, treba prvo da se opusti, je li tako? Tako je, da. Da bi onda imalo smisla sve to. Tako je, da bismo prosto mogli da odradimo neki put mišići ne dozvole da se uradi ta kiropraktika. I onda nekako uvijek gledamo da to bude u kombinaciji sa masažom, da se nikad ne radi odvojeno, ali neki put ovo i Nemanja možda potvrdi, nije ni moguće baš posle prvog tretmana. Jer ako je neko došao, kao što ti kažeš, za ribo, prosto je teško da ti jednim tretmanom postigneš to što hoćeš. A da li je opasno to raditi? Pa ako znaš da radiš, ne. E, to sam htjela da kažem. Upravo, što ljudi se plaše možda. Ja prvo. Kaže, ja, frcnulo. Da boli, ne boli uopšte. E, to nam reci. Zato što znam, ja sam bio na tim tretmanima. Naravno, kad se sve to radi kako treba, radi se kako treba. To zapravo vama samo pomogne. Ne može da... Tako je, da. Da, određena stanja naravno ne smije da se radi. Mislim, to tačno mora da se proceni da li neko smije da se radi ili neopet. Ipak kad neko čak ima neku diskusiju hernije ili slično i nije preporučljivo, zavisi opet od stepena izvođenja, ali treba voditi računa. Zavisi naravno čak i od stanja klijenta. Nije ni za svaku bol, da kažem, okej. Dođu ljudi, je, sve mi žive boli i iskrcka mi je. Okej, pomogne kod nekih određenih stanja, ali neko svih mora da se tačno proceni. Da li je to prvenstveno zbog fazma mišića ili ako je neki problem, tipa neki diskus i tako nešto, nekada može čak i da se pogorša stanje. Tako da baš treba biti čovjek pažljiv sa tim. Volio bih smo ljudima da skrenem pažnju da inače tu nije nešto što je prvenstveno prioritet. Iskreno, ako mogu iskustva, prioriti su te neke masaže koje se rade u cilju zdravlja, tog servisa i fizička aktivnost. Jer vi ako idete rano na masaže i upražujete fizičku aktivnost, ljudima nije ni potrebno. Tako da to je da kažem ono nešto, mislim, nije potrebno. Ok, ponekad dođe potreba i za tim, zašto da ne? Ali treba to preventivno, da kažem, onako sprečiti sve te neke, da kažem, probleme, tako da je, tako da je. Ali nije bolno. Da, ali ono što je, da. Samo je neprijetno možda u trenutku i kada znaš šta te čeka prvi put. To je prvi put ne znaš, ali drugi put ne možeš da opustiš. Evo sad ćemo vidjeti kako će Bora to raditi. Opusti glavu. Na prvo mora da opusti, a vidjet ćemo na drugo. Ne, generalno Bora je baš onako napet, opusti glavu. To. Jo, bubice nisam stavila. Aj, čuje, gdje ti je bubica, Boro? Nije nova godina, da znate. Nisu petarde, nisu nešto drugo. Ne znam, pomoj na meni. Stavi je na leđa. Pa kako ne stavim na leđa? Neka. Nema veze. Čuli smo mi, dragi gledalci, verujte mi da se čulo. Boro, pusti se. E, da može i druga strana. Mi ćemo da čutimo. Ja pomeram. Je li bolelo? Ovo je bilo baš dobro. E, te bolelo, Bora? Ne. Eto, dragi gledajte, videli ste i čuli. Bitno je da se opustite. Naravno, to stručnjaci rade, neće biti ništa strašno. Ne pucaju kosti. Tako je. To je vazduh. To je zapravo vazduh. Evo, to je Nemanjina praša. On će to detaljno... Evo, dobro ću da pitam. Eto, pošto ja krckam, izvini. Ja krckam, daj mi bubicu tvoju. Si dao, čekaj da vidim Borisa. Ajme, izvuci svoju bubicu. Izvuci mi svoju bubicu, hoću da pitam... Hoću malo vode. Da, hoću da te pitam zbog čega moje butne kosti krckaju. Daj mi. Ovo krckaju i moje. Čekaj. E, sviđa mi se. Tišina, jesi čuo? Jeste čuli? Ja i ponovo radi. Pa ne mogu opet. A ne možeš stavati? Mogu posle nekog vremena. E, a vidi, šćevajca na četiri stani, reši. Iza posle sat, dva. Čekaj, moram da izvučem bubicu, samo setu. Pošto ja isto, verujem li ne,
Sad ne znam da li to za meni sanje, ali... Sali... Opa. Ne, znaš koja je pora? E, da, eto to. Isto, da, e, čuli ste. Isto je sa svim zglobima, kao, na primjer, i sa leđima. Na primjer, kada osoba dugo provodi vremena u nekom istom položaju, ti određeni mišići naprave taj pritisak u tim zglobovima. Tako, na primjer, u leđima, isto kad čovjek dugo sedi i provodi vremena u jednom istom položaju, kad se onda ispravi i zategne leđa, popuci mu leđa. Tako i kod vas isto, da kažem, u tim zglobovima. Ali to mogu svaki dan da uradim, po više puta. Pa a koliko dugo to? I ruka? Jako dugo. Ja, baš dugo. A da li te dok si trenirala i stezala se sve? Još, jedno i drugo? Sećam se da sam to primetila kada sam trenirala judo, to je bila druga godina srednje škole. Tako da, eto. A jesi imala tad neku porodu? Ne, ništa? Nikad. Ne, ne znam, najbitnije da te to inače ne remeti. Ja im također pucam ono prste po ceo dan. Tako pa da, ja tako da kažem, ali dođi kod nas na pregled svakako. Da. To sam da vam kažem, pošto je bolno, imamo privilegiju i priliku da sve to živi u studiju. Nadam se da ćete nam doći, ovako ću da pričam, nadam se da ćete nam doći opet, pa ćemo možda imati priliku Sanja i ja ili Fića ko bude bio tad tu. A da moram da se zahvalim što ste bili zapravo. I da nam kažu gde mogu da ih kontaktiraju. Sad ćemo za kraj, naravno, da nam kažete kako mogu da vas kontaktiraju ljudi i gde mogu da dođu da sebi poprave život. Ovako, u suštini prvenstveno bih ja to preporučio ljudima da nas pronađu na Instagram stranici. Neko ukucaju majstor za leđa i zaći će im svakako prva, piše Vitković Nemanja masaža, ali kao pod ime mi je majstor za leđa. Tako da imamo tamo dosta nekih onako saveta, vežbica koje ljudi mogu da rade kod kuće i samo masaža. U suštini ja sam od uvijek imao želju da pomogu ljudima koji nisu mogući se dođu kod nas iz bilo kog razloga, da li nisu ne žive blizu ili jednostavno ne mogu, nemaju vremena ili slično. I onda smo počeli da kažem te neke savete svakodnevno da prikupljamo i da plasiramo kod mene na Instagram stranici gde mogu ljudi da pronađu određene probleme, vrata, ramena, srednjih leđa, donjih leđa, znači vežbice, razne stezanja, da kažem, jačanja, to trikovi neki. Koje su najčešće pitanja? Po tom pitanju... Da. Mislim, pošto vi dajete savete na svom Instagram profilu, imate puno klipova o raznim stvarima, zašto vas najviše pitaju? Po suštini... Ukočenost vrata, kako da urade tu blokadu. Da. Da li imamo neki savjet i baš smo Nemanja snimili taj klip kako možeš sam sebi da pomogneš. Tako je. Ali dešava se i kod nekih deformiteta. Uglavnom to bude nekakvi foz. Koje se često dešava zato što ljudi sede dugo u ovom nekom položaju, telefon, kompjuter ili šta god je. Sljedeći put kad budete dolazili, pokažite nam i te vežbice neke koje možemo raditi. Obavezno, obavezno. To smo se dogovorili, hvala vam još jednom. Mi idemo na pregled noći, vraćamo se i onda klopamo. Ja, čemu? Može klopati. I hvala vama. Svaka čast.